Dobar dan. Vi gledate Uz jutarnju kafu s Kurirom. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić. Ajde sad da vidimo baš šta je to na naslovnoj strani Kurira, pošto ga na nekim kioscima nema. U stvari ima, ali je nekako netragom nestao. Kažu da s tim ima veze ovih 300 aktivista koji ga ili pokrivaju drugim novinama na kioscima ili otkupljuju to što ima. Dakle, najmasovnije pranje para u istoriji, SNS od stranačkih ljudi koje je zaposlio mesečno uzima 10% u kešu od njihovih plata. Neki od naprednjaka koji rade u državnim firmama i javnim preduzećima daju i celu 12. platu. Procenjuje se da se mesečno u crne fondove SNS na ovaj način slije i do 2 miliona evra državnog novca. Oni koji su se usprotivili dobili su otkaz i podneli tužbu. Drugi naslov, krenulo mu, Krletove firme zarađuju milione dok on po medijima brani Vučića. Dakle, reč je o bivšem savjetniku predsjednika Tadića, gospodinu Krstiću. Poslanici i vojni sindikat se pobunili, Jorgovanki nov Audi od 500.000 evra, a vojna kola se raspadaju. Dakle, ko je ovdje lud? Država strancima za otvaranje nove fabrike u Nišu daje 50.000 evra po radniku. Srpska majka na primorju, dobro, to i ne moramo sad da čitamo, ima mnogo vrednijih srpskih majki. A evo ovdje u studiju, od kad radim ovu emisiju, bilo je ovako dosta gostiju ljudi, uglavnom su sve to ostvareni ljudi, međutim, takav je moj, jeli, senzibilitet, pa sam uglavnom dovodio političare, pa i danas počinjemo ovaj, jeli, ovu radnu nedjelju pričamo o politici. Moj gost je čovjek koji je političar, ali ne živi od politike, zamislite, on živi od svog rada, profesor je univerziteta, gospodin Aleksandar Popović. Gospodine Popoviću, dobrodošli. Bolje vas našao, dobro jutro. Dobar dan. Pa, dobar nama dan. Ranoranijacima u veliku dan. Nekim ranoranijacima, da. Dobro, rekli smo, vi ne živite od politike, pa pošto je ovo razgovor uz kafu, možemo i tako da krenemo malo opušteniji ovaj razgovor. Vi ste profesor na Hemijskom fakultetu, jel? Jesam, Univerzitetu u Beogradu. I mogu vam reći, to sam primetio, vi ste jako dobro prošli u ovoj predizbornoj kampanji, jer vas nisu optužili, jel, da ste neki narkodiler ili proizvođač narkotika, pošto ste, jel, profesor Hemijskog fakulteta, bilo je nekih optužbi, tako. Ja se bavim hemijom životne sredine, dakle, procesima koji su dvije u životnoj sredini, tako da, iskreno da vam kažem, ne bi ni umeo da se bavim prečišćavanjem. Dobro, ali to nije važno, gospodine Popoviću, a vi to znate, jer ni supruga Vuka Jeremića nema veze, jeli, sa narkoticima, ona je voditeljka, proglašena je za vođu svih narkoklanova u Srbiji. Ja sam politički neistomišljenik gospodina Jeremića, dakle, naši stavi su mnogo toga razlikuju, ali linčkost koji je prošla njegova supruga je nešto jezivo i nadam se da se nikada više u Srbiji neće ponoviti. Dakle, nije sporno, razlikujemo se politički, ajde da ukrstimo stavove, ajde da kažemo argumente, saopštimo argumente, možda ćemo promeniti neko mišljenje u nečemu, možda nećemo promeniti apsolutno ništa u svojim stavima, ali ja sam politiku uvijek doživljavao zaista kao borbu ideja i mislim, nadam se da nikada u životu zapravo nisam nikome od političkih neistomišljenika zadao ni jedan jedini nizak udarac. Ako jesam, eto, za sve ove godine od 90. od danas, neko kome sam to uradio, oprosti. Iako sam sam bio žrtva mnogih prljavih kampanja, uključujući i lepljenje plakata sa mojim likom i brojem telefona fiksno kod kuće po Beogradu, to je tada radila Demokratska stranka, itd. itd. Ali da se ne vraćamo u prošlost, ajde da gledamo šta nam danas valja činiti. Dobro, imali ste vjerovatno tada dosta poziva. Bilo je i ove godine, odnosno u ovoj izbornoj kampanji, nekih sličnih stvari, neko je nekom naručivao kapričoze. Apsolutno, ali kao što rekao, to je prošlo, sajde gledamo šta nam dalje valja. Dobro. Činiti kako da zemlju iz ovog gliba u kojoj je uvukla pogrešna politika, politika koja ima zapravo pogrešan pravac, A možete li vi nama sada da kažete kako vi vidite taj pravac? Jer zašto vas to pitam? Često vi i kroz medije i kroz nastupe nekih ljudi koji predstavljaju, jeli, državni vrh, možete da vidite recimo da je naš pravac, do pre nekoliko dana mi smo očekivali neke avione da dođu iz Rusije. Sada odjednom vidimo poslanik Srpske napredne stranke
gospodin Lazanski kritikuje ili napada rusku stranu, iako on onako jako proruski orijentisan čovek, da su eto izigrali predsjednika Vučića, da se čeka da se ti migovi ofarbaju ne znam već koliko meseci. Ajde da stavimo prosto jednostavno stvari, vi ja kao ozbiljni ljudi. Mi ne znamo kakav je dogovor postignut vezan za migove. Ja ne znam. Srpskoj javnosti taj dogovor nije predstavljen. Kao što se srpskoj javnosti, recimo, niko javnosti uopšte... Ali nam se serviralo da nešto. Nakon odlaska predsjednika Vučića u Ameriku, niko od američkih domaćina nije obratio. Dakle, sve što znamo su saznanja iz jednog izvora. To je, mislim, prva važna stvar u cijeloj ovoj priči. Sa druge strane, govorimo o pravcu kojim ide Srbija, zašto je on pogrešan. Dakle, ulazak u Evropsku uniju je pogrešan. Vi danas imate u dobrom broju novina, imate po sajtovima tekst gospodina Vučića vezan za Kosovo i Metohiju. Postoji jedno prethodno pitanje koje je vezano za naš odnos prema Kosovu i Metohiji. Hoćemo li da uđemo u Evropsku uniju, da li je to naš pravac, ili nećemo? Ako hoćemo, i sada ću se poslužiti rečenicom gospodina Vučića, ajde da ne zabijamo glave u pesak, i to pre svega politička elita, i to pre svega oni koji su na vlasti. Sasvim jasno, ulazak u Evropsku uniju podrazumeva pravno obavezujući sporazum sa takozvanom Republikom Kosova. Podrazumeva praktično njeno priznavanje, na način na koji su to svojevremeno radili zapadna i istočna Nemačka. Dakle, suštinsko pitanje, hoćemo li u Evropsku uniju ili nećemo? Ako hoćemo, to znači definitivan gubitak Kosova i Metohije. Ako želimo da se borimo za Kosovo i Metohiju, naravno na diplomatski način, ali svaki mogući diplomatski način, onda moramo jasno da kažemo da od ulaska u Evropsku uniju nema ništa. I sad tu kad dolazimo o tom nacionalnom dijalogu o Kosovu i Metohiji, pa naravno, Demokratska stranka Srbije, opoziciona stranka, spremni smo da učestvujemo u svakom dijalogu o bilo kojoj temi. Ali nećemo učestvovati u dijalogu koji treba da maskira katastrofalnu politiku prethodne i ove vlade. Kad kažem prethodne, govorimo o vladi od 2008. godine, koja je prvo izmestila pitanje Kosova i Metohije iz Ujedinjenih nacija i Saveta bezbednosti, gde smo stali bolje u Evropsku uniju. I ove vlade koja je potpisala briselske sporazume, kojim je ukinula prisustvo države Srbije na Kosovu i Metohiji, tamo gde je država Srbije... Da li je taj briselski sporazum posledica onoga što je prethodna vlada, to sami ste rekli, izmeštanje iz Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, ili je to nešto što je ova vlada uradila? Ova vlada je sklopila briselske sporazume, ova vlada to nije mogla da uradi. Da li je njoj... Dakle, svako nosi svoje deo odgovornosti. Naravno, da li je njoj bio otežan posao time što je vlada Demokratske stranke napravila jedan katastrofalan potez? Da, jeste. Kao što vam je teže da igrate fudbalsku utakmicu kada gubite 1-0, nego kada krećete od 0-0. Ali to ne znači da ako gubite 1-0, vi utakmicu ne možete da dobijete. Dakle, pitanje prethodno svih pitanja, a ja ga ne vidim u tekstu gospodina Vučića, hoćemo li u Evropsku uniju? I ajde da ne zabijamo glavu pesa kao noj. To je sintagma koju gospodin Vučić koristi. Ulazak u Evropsku uniju znači odricanje od Kosova i Metohije. Ali mi dobijamo uveravanja baš sa državnog vrha da od nas niko iz Evropske unije nije tražio priznanje Kosova. Tražio je međunarodni pravno obavezujući sporazum koji ne znači formalno priznavanje otvaranja ambasade, ali znači da mi konstatujemo da postoji takozvana Republika Kosova i konstatujemo da ju nikada ni u čemu smetati nećemo u njenim aktivnostima. Ali to smo recimo već potpisali briselskim sporazumom da mi nećemo otežavati i blokirati međunarodne integracije. Samo vezano za regionalne integracije. I to je pogrešno i to je loše. Ali čekajte, ako je nešto urađeno loše, da li onda to znači da treba nastaviti tim lošim pravcem, tim lošim putem? Ali ide da posmatramo stvari i na drugi način, da ih ne posmatramo samo vezano za Kosovo i Metohiju. Vi imate realno problem da od 1. septembra Srbija treba da krene u olakšavanje procedura strancima za dobijanje zemljišta, neku vrstu relaksacije. Vidjet ćemo šta će ova vlada po tom pitanju da uradi, nije ostalo previše vremena, imamo najave, nemamo zakon još uvek u nacrtu. Mi imamo realni privredni problem. Dakle, naši poljoprivrednici, evo da krenemo od njih, ne mogu da trče trku sa poljoprivrednicima iz Evropske unije. Zato što je prosečna subvencija kod nas po hektaru 60 evra, u Evropskoj uniji je prosečna subvencija 420 ili 440 evra, u Grčkoj je 580. 10 puta više. Možemo vi i ja da želimo da pobedimo
Usaina Bolta na 100 metara. Da se skinemo, da treniramo, ali mi realno nemamo šansi. Dakle, naša poljoprivreda će biti satrvena. Ovo što se događalo sa malinarima je između ostalog posledica toga što naša država nije svojevremeno sprečila uvoz poljske maline. Loše kvalitete. Njeno namešavanje sa domaćom. I reeksport, jel? I reeksport. Znate, tamo neko na zapadu vidi da je to pomešano i kaže neću više od Ratka i od Aleksandra da prodajem. Naravno, to se dešavalo. A to se dešavalo. Ostaju u hladnačama velike količine takve izmešane maline. Hladnačari naravno baraju cenu. Ne branim ih. Samo kažem, postoji jedan logički niz. Da je država zaštitila domaće tržište od uvoza poljske maline, koja nam nije trebala za domaću konzumaciju, do svega ovoga ne bi došlo. Idemo dalje. Da li ova i ovakva privredna politika, evrounijatska privredna politika, dovodi do bilo kakvog prosperiteta? Može Srpska napredna stranka da se hvali koliko hoće rastom društvenog proizvoda. Ono što je prosta činjenica, u 5 godina vlasti Srpske napredne stranke, bruto društveni proizvod kumulativno u tih 5 godina je porastao 3,2%. I po tome je Srbija u regionu poslednja, izvinjavam se, pretposlednja. Hrvatskoj je rastao niže bruto društveni proizvod, slabo je to utoha. Svi drugi nas šiju. Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Makedonija i tako dalje i tako dalje. U 5 godina vlasti Vojislava Koštunice i Demokratske stranke Srbije bruto društveni proizvod je porastao 34,6%. 3,2 spram 34,6. I tu vidite prosto razliku. Ali se tada vodila srpska politika. Ali smo i 2008. imali ovu svetsku ekonomsku krizu, jeli, pa i to uticalo. Ali se ona završila do dolaska na vlast Srpske napredne stranke. To bi recimo moglo da bude opravdanje za pad bruto društvenog proizvoda u vreme vlade Mirka Cvetkovića. Ali ona je prošla. I sad ako ćemo matematički da se igramo, mogli bi da kažemo da je taj pad bio divna šansa da bruto društveni proizvod posle toga još više poraste. Nije važno. Vi imate državu u kojoj, i sad se vraćamo na migove. Vraćamo se... Ne, a sad imamo još jednu, jeli, ubacili su nam onako rovce jednog, kao Ameri su nam ponudili F-16, to kaže Informer. Ne znam ko nam je šta ponudio, doktor, zaista ne znam, nisam na poziciji da bi mogao da znam. Pa ajmo na Fiat. Koliko puta je obećavano da će za mesec, dva ili tri Fiat otići na tržište Rusije i drugih zemalja bivšeg Sovjetskog saveza sa kojima Srbija ima sporazum o bescarinskoj trgovini. Koliko puta ste to čuli ili vidjeli preko televizije? Da li se to desilo? To su obećavali svi, gospodin Vučić, gospodin Ljajić, sećam se, mnogi drugi. Da li su to bila naša preterana očekivanja ili opet od strane Rusa bilo nešto neko to je isto, kočenje? To je isto kao izjava gospodina Đurića da pobeđujemo 5-0 u dijalogu s kosovskim Albancima. A sad mi recite šta je to što kosovski Albanci u tom dijalogu, koji je pogrešan i loš, nisu dobili. A šta je ono što su Srbi dobili? Srbi su dali sve. Nisu dobili ništa. Moram samo da vas pitam još jednom da se vratimo na... upravo sa zajednicom srpskih opština. Dakle, to je jedina stvar neka na osnovu koja je vukla, jeli, to neke želje srpskih enklava i srpskog stanovništva na Kosovu, da je taj briselski sporazum u stvari nešto dobro, jer ćemo mi nešto ipak tu da dobijemo. Neku zajednicu srpskih opština koja će imati određene ovlašćenje i moći će nešto da odlučuje. Ja se od početka ne slažem sa tim pregovorima, ali ajde, zanimanimo to što se ja lično sa njima ne slažem, što se ne slaže Demokratska stranka Srbije kojoj pripadamo, što se ne slažu mnoge druge stranke koje su uslovno govoreći na desnom centru. Zanimanimo lične stavove. Eto, to je trebao da bude neki dobitak. Nakon više od 4 godine tog dobitka nema. Ništa se nije desilo. Dakle, bit će da su naši pregovarači prevareni. Ja sam dugo bio i još uvijek sam i u privredi, u realnoj ekonomiji. Znate, takvi pregovarači koje neko tako navuče da dobije sve, a da oni za uzvrat ne dobiju ništa, bivaju otpušteni iz bilo koje firme. Kako ćemo mi da otpustimo onda ove pregovarače? Na nekim narednim izborima. I sad nastavljamo. Evo, pričali smo o migovima, o Fiatu. Pa sjetite se, je li Tatra trebala da dođe u 14. oktobar? Je li Sisu trebao da dođe u FAP? Je li su Želvoz trebali da preuzmu neki Italijani? Od svega, dakle, toga nije bilo ništa. Prosečna subvencija po radniku u Srbiji u odnosu na bruto platu je 14 puta veća. Dakle, 14 bruto mesečnih plata. Dajemo investitorima. Država daje investitoru i to za slabo plaćene poslove koji su uglavnom takozvana Schwarzenegger industrija.
Hoćemo dalje pričamo o neistim. Evo, ja javno pozivam direktora Republičkog zavoda za statistiku da mi objasni matematiku. Eto, ja sam hemičar. Razumio sam nešto malo matematiku. A znamo čemu ćete sad. Tržište rada, jel? O broju zaposlenih i nezaposlenih. Da. Kako je moguće da, ako u vreme kada je ova vlast, moram da čitam cifre, preuzela rukovođenje zemljom, da ste imali 1.700.000 zaposlenih i 755.000 nezaposlenih. I prepolovili su sa 26 na 13%. I to je bilo 26%, da. A danas imate 1.969.000 zaposlenih, dakle 200.000 više, i 677.000 nezaposlenih, dakle 80.000 manje. Saberite, to je 350.000 i to je 13%. Samo ako je moguće da mi neko ovu matematiku objasni. Dobro. Ako ne može da objasni, onda je vreme da taj Republički zavod za statistiku bude... Vi ste hemičar, pa ne možete da objasni. Da ste alhemičar, verovatno biste mogli nekako. Alhemija ne postoji. Postoji jezik cifara. Dakle, vi tu vidite prosto neistine. Vidite neistine gde god da zagrebete. Dakle, metodologija je odnosno promenjena. Izračunavanja, jeli, stope nezaposlenosti. Kako da vam kažem, procentni račun je procentni račun, kako god da računate. Ugalj u Srbiji, količina uglja proizvedena prošle godine, je na nivou proizvedene količine iz 2008. Ne vidim hvaljenje istorijskim rezultatima u proizvodnji uglja. Pa jeste, nakon 8 godina. Pa istorijski od 2008. smo dostigli sad taj nivo. Čak i to nije tačno, ali dobro. U ovom trenutku deponije u našim termoelektranama su pune sa 30% kapaciteta. Projektovnog kapaciteta, deponije uglja. I što je najcrnje, mi ćemo zbog potpunih promaše u organizaciji proizvodnje uglja, ja sam siguran, da bi se to maskiralo i da bi se pokazao rast bruto društvenog proizvoda, umjesto da sada uvozimo struju i da punimo deponije, dakle da manje naše termoelektrane proizvode, gurati preko leta proizvodnje u termoelektranama i uvozit ćemo struju kada je skuplja, zimi. Zbog loše organizacije posla u Elektroprivredi Srbije i pre svega u površinskim kopovima, zbog neznanja, 50 miliona evra smo platili uvoz struje. Kada je najskuplja. Tokom zime, da. I tu vam sada, znate, to su sad rezultati, to su parametri koje je nemoguće oboriti. O njima, naravno. Možemo samo kratku pauzu da napravimo, da vidimo da li imamo nekoga na liniji. Alo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Femiću i cenjenom gostu Aleksandru Popoviću. Dobar dan. Jedan od odabra najboljih političara i najiskrenijih. Evo ovako, htjela bi jednu malu primjedu, ako se neće ljutiti voditelj emisije. Slobodno. Nemojte me pogrešati, ja mislim da će se i Popović složiti sa mnom. Recite. Što tiče ambasadora američkog, njemu je pravo prezime Scott, a ne Scott kako piše. To nije uopšte uvredljivo, njemu je tako prezime. Ja znam i košarkaše koji se prezivaju Scott i niko ih nije krstio. Nema potrebe, baš u vašoj novinaci tam piše Scott. E, to je ono, ne morate vi to prihvatiti. Ne, gospodin Popović kaže da li sam pravo. To je onako mimo svega. E sad, što se tiče, da li se sjećate kad je trebalo da dođe naprednjaci, da je bilo reći da će sve da ponište i na to su i dobili izbore u vezi pregovora sa Kosovom i Metohijom, je li tako bilo? Kad su došli na vlast, oni su kršili ustav sa potpisivanjem Briselskog sporazuma. Zašto nas onda Aleksandar Vučić nije sve konsultovao? Zašto je sve to u tajnost pregovarano, recimo iza leđa naroda, a sad treba da podelimo njegove gubitke zajedno s nama? To je, što se tiče naoružanja, gospodine Popović, pa vi znate da se ne pita Vučić, nego Brisel. Kako Brisel kaže i Angela Merkel i Amerika, to će biti tako. Kako naoružanje od Rusije? Pa vidite da hoće i ovaj da oteraju što na srpsko-ruski centar. I to rade na tome. Prema tome nema od toga ništa, baš iz razloga takve politike koja se vodi iza leđa naroda, a sad treba se podeli sa narodom njegova gubitnička politika. Toliko i hvala vam puno. Hvala vama na uključenju. Ajde, završimo sa Evropskom unijom ako možemo. Dakle, može, jasna stvar. Ulazak u uniju znači gubitak Kosova i Metohije. To je prva bitna stvar. Druga važna stvar, ulazak u uniju nas pretvara u tržište loše robe iz Evropske unije. Vidite što se događa u celoj istočnoj Evropi. Imate pobune, zato se ispostavilo da je najveći broj prehrambenih proizvoda koji dolazi iz zapadne Evrope u istočnu Evropu,
bivšu istočnu Evropu, a sada članice Evropske unije, lošeg kvaliteta od one robe koja se servira ljudima u zapadnoj Evropi. Ali istovremeno nama Evropska unija najveći spoljno-trgovinski partner. Pa i Americi je verovatno Kina najveći spoljno-trgovinski partner. Ali ne samo, pa neće, ne samo da mi uvozimo. Sjedinjene države neće da budu sastavni deo Narodne republike Kine. Prosto, nama je Unija najveći partner, prvo zato što je velika, drugo zato što smo geografski tu gde jesmo. To dakle, nema nikakve veze. Da li mi hoćemo, zapravo, i to je suštinsko pitanje, to je pitanje svih pitanja, da damo svoju slobodu, znači, trgovinsku politiku, da nam sutra definiše neku Briselu, a ne mi, da nam, to između ostalog znači prekid svih sporazuma o slobodnoj trgovini, uključujući one sa Ruskom federacijom, da li hoćemo da nam spoljnu politiku definiše neku Briselu, a ne mi, ja to ne želim, što sutra idem bombardujem Siriju, zbog čega? Zato što su vam rekli. Savršeno neću, ne trebaju mi nikakvi partneri u Briselu. Mi sad bismo dovoljno pametni da uredimo sami svoju državu. Vidite, ukrenuli na ovu priču sa promenom ustava. Čekajte, pre 8-10 godina smo doneli novi ustav. Pre 10 godina su svi ovi ljudi koji sada zalažu za promenu ustava podržali taj ustav. Uz izuzetak, i tu moram biti pošten, dve stranke, LDP i Ligi socijaldemokrata Vojvodine. I sad jedan puta taj ustav koji su podržali, nakon 10 godina, hoće da promene. I kažu, menjamo ga. Zato što nam to traži Brisel. U srpskom jeziku to se zove poslušništvo. U srpskom jeziku. Kapitulacija. Takve vlade se zovu poslušničkim vladama. Dakle, ajde mi Srbi da menjamo svoj ustav, onda kada mi to budemo hteli, i kada rešimo sve druge probleme u državi, ajmo ih previše, da možemo onda da se posvetimo ustav. Dakle, gubimo politički, gubimo ekonomski. Naša poljoprivreda će biti ruinirana. Morat ćemo da slušamo i primenjujemo zakone koje nam nameće Brisel i pravila koje nam nameće Brisel, koja nisu u našem interesu najčešće. Evo vam primjer Bugarske i Južnog toka. Pa Bugarska je htjela da gradi gasovod. Brisel je rekao no. Bugarska je tu na gubitku, finansijskom i energetskom. Dakle, ovaj put je... A Rusi će nastaviti, ali ovaj put u dogovoru sa Turskom, ili? Meni je žao pre svega što Srbije ne dobila gasovod, a onako pomalo, eto, žao mi i nesrećnih Bugara koji su ulećeći u Evropsku uniju, zbog Evropske unije, nisu uspjeli da zaštite svoj interes. Uvijek mi je žao oni koji su slabi, nikad mi nije žao oni koji su jaki. A konačno ta Evropska unija je izdala belu knjigu, rekla do 2025. nema proširenja. A za posle će se videti i postoji više scenarija kako će ta Evropska unija po njenom sopstvenom dokumentu, izdatom 1. marta ove godine, da izgleda. Dakle, pitali ste me zašto je loš pravac, evo zbog čega je loš i pravac i smer, nema ni jedna dobra stvar na njemu i zbog toga je vreme da se okrenemo. Da. Ali evo, gospođa koja se javila prethodno, načela i temu ovog Srpsko-ruskog humanitarnog centra. Ja, kako vi vidite, kako vi gledate na tu situaciju? Ja tu ne vidim zaista nijedan problem. I ne vidim nijedan problem da se u tom malom broju ruskih državljana koji tamo rade da diplomatski status. Uostalom, bili su i hrvatski i američki novinari vidjeli šta tamo ima, a šta nema. Imali ste izjavu američkog ambasadora, ja čovjeka ne poznajem, ne znam ni kako se preziva, kako se pravilno izgovara, dakle njegovo prezime, nikad nisam vidio u životu, nikad nisam razgovarao s čovjekom. Gde on kaže, mi se plašimo šta bi moglo da bude to u budućnosti. Pa, znate kako, i ja se vrlo plašim kakva će biti politika Sjedinjenih američkih država u budućnosti prema ovom regionu. Da. Ali čemu, na primjer, ajde, ako razgovaramo o nekim stvarima, mi imamo ovaj SOFA sporazum sa NATO, sporazum o, kako se to kaže, slobodnom prometu, prolasku snaga, ili... Dakle, ali taj sporazum je recipročan. Na primjer, ukoliko bismo mi bili u situaciji da prelazimo preko teritorije neke, jeli, NATO države, mi bismo također imali određene beneficije koje izlaze iz tog sporazuma. Zašto, recimo, neki takav sporazum ne bi mogao da se potpiše sa Ruskom federacijom na recipročnom nivou? Demokratska stranka Srbije je predala Narodnoj skupštini Republike Srbije predlog zakona o vojnoj neutralnosti. Ali... Svi se zaklinju, ili gotovo svi u parlamentu, najveći broj poslanika i stranaka u vojnu neutralnost. Pa evo prilike većini da pokažu, to je jedan jednostavan zakon, evo prilike većini, Demokratska stranka Srbije kao opoziciona stranka u manjini, dakle mi nemamo snagu da bilo što izglasamo sami, evo prilike većini da pokaže da li je iskreno za vojnu neutralnost ili ih ipak srce vuče
ka Briselu i Mosbergenu, odnosno ka NATO paktu. Imaju zakon, šta je problem da ga izglasaju? Mi ćemo na tome od septembra, neću već insistirati, ne možemo ništa da nametnemo, ali govoriti svako malo. Dobro. Bliže nam se izbori u Beogradu. I sada čujemo razne neke spekulacije o tome da li će opozicija da izlazi u jednoj koloni, u više kolona i tako dalje. S obzirom na to da Demokratska stranka Srbije učestvuje u vlasti u Beogradu... Ne učestvuje. Učestvuju odmetnuti odbornici Demokratske stranke Srbije. To sam htio da čujem od vas. Koji su na jednoj politici dobili mandate. Tu politiku sam ja objašnjavao i predvodio na posljednjim izborima za grad Beograd. Ta politika je bila politika protiv Beograda na vodi. Protiv ove skalamerije koju ekonomski i kulturološki štetno grade. Pričemu odmah i tu da budem jasan, niko nema ništa protiv račišćavanja priobalja. Niko ne bi imao ništa protiv... To se ne dovodi u pitanje, to niko nije da... Niko ne bi imao ništa protiv da je raspisan međunarodni konkurs, onako kako su arhitekte traže za uređenje, kako to treba urediti, u skladu sa duhom Beograda, dakle duhom koji je pomalo balkanski, pomalo srednjoevropski, pomalo ostatak kaldrme, a pomalo asfalt, da je nakon toga raspisan tender za javno-privatno partnerstvo, kao recimo za deponiju u Vinči. Eto, zašto nije to uređeno na taj način? A imali smo li primere da je to tako i rađeno? Ne, to je tako moglo i trebalo da se radi. Ne da grad Beograd uloži ovako ili onako gotovo milijardu evra u nešto... U zemljištu, je li? U zemljištu, u saobraćajnicama, u radovima na kolektorima, na vodovodu i tako dalje i tako dalje. I da bude manjinski partner. Dakle, sve to... Trebalo i moralo da se radi drugačije i da se u krajnjoj ne dobije nešto što apsolutno ne liči na Beograd ili neće ličiti na Beograd. No, bili smo protiv toga. Naši odbornici, deo naših odbornika, ne svi, koji su na Demokratskoj stranci Srbije dobili imenu Demokratske stranke Srbije, u krajnjoj pomalo i na mojoj malenkosti, koji sam bio prvi na listi i promovisao tu politiku, dobili mandate, su u jednom trenutku rešili da se okrenu, da nastave da podržavaju politiku koja je suprotna u gradu politici Demokratske stranke Srbije. Izašli su iz stranke, mandate su, što ja smatram nečasnim, odneli sa sobom. Ali, ko sam ja da bilo kome sudim, svako od nas... Dakle, oni više nisu članovi Demokratske stranke Srbije? Ne, apsolutno ne. Apsolutno ne i to stanje traje već gotovo dve godine. Da. Dobro. Dakle, da vas ne zbunjuje ta situacija Demokratska stranka Srbije... Što se tiče narednih izbora, ja ću izneti svoj lični stav. Beogradski izbori će verovatno biti ovaj put odvojeni od republičkih. Zadnja tri puta se to nije desilo. Međutim, verovatno se na njima opet neće pričati o komunalnim temama. Gde treba da ide tramvaj ili će se pričati mnogo manje. A gotovo iznad će se oni pretvoriti u izbore velike politike. Što je... Do sad je uvek to tako bilo. U prestonici možda i normalno, do sad su gotovo uvek izbori bili u vreme kada su i parlamentarnih izbori, pa su ih parlamentarni izbori na neki način zasenili. Moje lično mišljenje je da bi, baš zbog toga što će ti izbori biti politički, a ne komunalni, opozicija trebala da izađe nas iskustvo tome uči, recimo dve liste. Ali to je moj zaista lični stav, to nije stav Demokratske stranke Srbije. Mi se spremamo... da kažem sve varijante, uključujući i onu da izađemo samostalno. Dakle, da na jednoj listi budu stranke koje su za Evropsku uniju, da na drugoj listi budu stranke koje su protiv, ne skeptične prema Evropsku uniju, koji su protivnici ulaza Srbije, jasno, mislim da je to rešenje. Izborno iskustvo u Srbiji nam zapravo pokazuje da vrlo često kada su se spajale nespojive ideologije, to nije dovodilo do sinergije. I prosto mene empirija uči da je ovo verovatno najbolji način za izlazak opozicije na izboru u Beogradu. U redu da čujemo ponovo nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Kuzmanov iz Zrenjanina. Izvolite. Ovo što vi pričate za ulazak u Evropu, to je isto kao što bi sad na ovom vremenu vama dao sladoled, rekao da kad budete dobri, dobit ćete sladoled. To je isto to. A što se tiče južnog toka, tek Turske, neće biti kao i ni preko Grčke, ove Bugarske. Zato što diriguje Evropa.
Nemačka. Njoj ne doliči da Srbija ima prihod od par stotine miliona godišnje, nego ona hoće Srbiju da rasparača kao što treba. Vi ovde pričate o ovome, onome. Ovi su rekli za Kosovo da će da bude da dok se ne završi dijalog, a dijalog je da se Kosovo preda. Znači ne ulazak u Evropu. Treba da stave granicu, ovo ovde, što se tiče političari, samo gledaju svoje džepove i svoj život, a ne gledaju radnika. Ovo u Goši što se sad dešava, to je kriva država. Zašto? Zato što kad se prodavala Goša, nisu se namirili dugovi, a možda je neko metno te pare u džep. A sad ovaj novi ne mora da plaća dugove od ovog prethodnog. A sada treba radnici da ostanu bez, kao što su mnoge firme. Jel imate možda neko pitanje za gosta? Za gosta imam pitanje samo što to je dobro što je naglasio za te procente radne snage. A ne znam šta bi mogao da ga pitam, ali radi se o tome što se tiče zakona, što su svaka vlada koja je došla pravila nove zakone. Ja sam zadnjih 5 godina došao iz Nemačke i ja imam malo boljeg materijala nego svi ovi što pričaju. Iako nisam neki školovan ili političar, ali ja sam iz iskustva imam više. Mi smo imali zakon, imali smo sve, sad nemamo ni zakoni ni države. Zašto? Zato što se ukinule SDK i nijedna firma ne plaća radnike da će da plati, da li neće, da će da plati osiguranje, poresko za... Evo upravo sada planiram o tome da razgovaram sa gospodinom Popovićem. Vama hvala što ste se javili i pošto kažete da imate dosta materijala, evo ja vas pozivam da dođete u emisiju ovde, ostavite kontakt u režiji pa ćemo da se dogovorimo lepo da razgovaramo. Mi želimo da razgovaramo i sa našim gledaocima, s običnim ljudima, razna su tu, jeli, vredna iskustva. I ja sam potpuno običan čovjek, tako da. Vredna iskustva, da. Evo, mislim da smo delom i odgovorili na pitanje, odnosno na konstataciju da smo to obuhvatili kada smo govorili o stopi nezaposlenosti i tako dalje i tako dalje. Ali evo, gospodin je pomenuo ovo što se dešava u Goši, što se dešava po ovim preduzećima koja su, jeli, privatizovana, radnici ne primaju plate, videli smo i, ne znam, bilo je tih nemilih slučajeva. Ja sam mislio, evo iskreno, moj neki lični utisak, kada je ono 2010. do 2012. ona serija štrajkova kada je bila i onako bilo je dosta to brutalno, ono sečenje, ne znam, prstiju, zakucavanje eksera u ekstremitete. Ja sam mislio da mi više do toga nećemo doći i ako dođemo do toga, da će to da bude, ne znam, kraj. Evo sada vidimo, u Goši se pre nekoliko meseci radnik obesio. Nisu primili ne znam koliko plata, loša materijalna situacija. Nije to verovatno samo jedan uzrok, ali kada se neko obesi na radnom mestu, to je katastrofa. Sasvim očigledno je da, nažalost, državni organi, kao u slučaju Malina o kojima smo pričali, zapravo nisu radili, ne rade svoj posao i to traje duže vremena. Bio bi nefer kada bi optužio samo ovu vladu za to. Dakle, stvari su tu potpuno jednostavno. Onog momenta kada se na bilo koji način prekrši privatizacioni ugovor, jasna je stvar šta mora da se desi. Onog momenta kada se ne plate doprinosi, jasna je stvar, poreska uprava mora da blokira račun. Sad dolazimo na između ostalog i jednu od vaših tema. Dakle, problem je očigledno u tome što država ne radi svoj posao. Videli smo i na primjeru Fijata. Čekajte, zakon o radu, uključujući, znači radno zakonodavstvo, uključujući i deo koji pokriva štrajkove, se nije poštovao. Nezavisno od toga što je većinski vlasnik stranac, u državi Srbiji postoje neki naši zakoni, valjda. Države Srbije i važe za svakoga. Čini se da država, koja je trećinski vlasnik u Fijatu, nije ništa uradila da pregovori počnu odmah, a morali su da počnu u vrlo kratkom roku od zakonski otpočetak. A i kako je to moguće, gospodine Popoviću? Evo, dakle, opet to, kažem, nema veze sa ovom vladom. Jer je Fijat doveden u neko drugo vreme. Da bi Demokratska stranka dobila izbore na talasu pokazivanja toga kako nama sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i početak odricanja o Kosovo i Metohije puni džepove. Ali recimo, ugovor. Videli smo da je zapravo
ne puni džepove. Videli smo da je rast bruto društvenog proizvoda, od kako smo skrenuli sa srpske politike i krenuli ka Evropskoj uniji, očajan. Ali kako je moguće, htio sam da vas pitam, kako je moguće da mi ne možemo da dobijemo na uvid ugovor? Da mi vidimo šta, na šta se to država obavezala? Ja zaista nisam pregovarao o tom ugovoru. Ne mogu ništa da vam o njemu kažem. Šta je tu poslovna tajna, šta nije poslovna tajna, to je... Pa i to je protivno nekim, da kažem, civilizacijskim normama i, ako hoćemo, evropskim vrednostima za koje se zalažemo, jeste, jel? Jeste i nije. Zavisi tokom pregovora šta ko zahteva i ko, na šta pristane. Ali, znate, bilo bi dobro da vidimo i sve papire vezane za Beograd na vodi. Bilo bi dobro da se zakon poštuje od početka do kraja. Ma ko da je u pitanju i ma koja tema da je u pitanju. Doću vam prost primer. Zgrada železničke stanice u Beogradu je zaštićena kao kulturno dobro. Kao takva, ona ne smije da bude prekrivena nikakvim reklamama. Vi ste mesecima imali, ja sam prestao da obraćam pažnju, možda još uvek imate, reklamu za Beograd na vodi. To je kršenje zakona. Malo kršenje zakona. Ali znate, ali uvek zakona se počinje sa malim kršenjima zakona. Zakon niko ne sme da krši. I zakon mora da bude jednak prema svima. Potpuno jednostavno i potpuno jasno. Da, ali evo, pomenuli ste obavezu plaćanja poreza i rekli ste da je to tema koja je aktuelna kod nas. Mi u Kuriru, evo, danas ne znam da li ima tekst u kojem pozivamo direktorku... Ima, ja pročitam sve novine, uvijek da, ima. Da, evo, ima, kaže Markovićeva, odbija da kaže razlog blokade Adria Media Grupe. Mi već, evo, 12. dan pozivamo direktorku Poreske uprave da kaže zašto je blokiran račun Adria Media Grupe. Jer će ovako da ispadne da mi tvrdimo da ništa nismo dužni, jer smo dobili papir da ništa nismo dužni, a Poreska uprava tvrdi da jesmo nešto dužni, ali ne mogu da nam daju iznos. Mi smo dobili neko, to nije ni rešenje, kažu pravnici, dobili smo nešto kada su nam blokirali račun i tu ne stoji iznos na koji je račun blokiran. Na neodređeni iznos. Ja sam hemičar, nisam pravni ekspert, daću vam svoj krajnje pošten stav. Ja sam pre svega za slobodu medija. I za to sam i onda, kada su ti mediji provladini, a ja u opoziciji, kada su antivladini, a ja u opoziciji. Dakle, bio sam za slobodu medije i štampe u vreme kada je Kurir podržavao vladu i sada kada ne podržava. Bio sam za tu slobodu i onda kada Kurir nije objavljivao moje izjave, date, zato što su suviše antivladine, ni sada kada ih ponekad ne objavi, zato što možda nisu previše ostrašćeno antivladine. Ali sloboda medija mora da postoji. I novinar može da bude ograničen samo svojom savešću i istinom. To je dakle jedna važna stvar. Druga važna stvar, da, svako treba da plaća porez, ali mora da se zna koliki je taj iznos, da li dug postoji ili ne postoji. Jednostavno, ćutanje Poreske uprave. Ta blokada na nepoznati iznos, činjenica da Narodna banka, sajt Narodne banke ne pokazuje tu blokadu, govori, kad saberete 2 i 2, da se tu događa nešto krajnje čudno. A da li svako mora da plaća porez? Da, mora. Pa tu ćemo svi da se složimo. I ja ne vidim nijedan problem zbog čega, recimo, država koja između ostalog kaže, a zaista ne znam da li je to istina ili nije, profesor sam na hemiji, nema veze sa Poreskom upravom, osim kad mi stigne rešenje za porez. Pošto Poreska uprava između ostalog tvrdi da Adria Media Group duguje i Fondu za razvoj Vojvodine, ja ne vidim nijedan razlog od čega država javno ne objavi ko je ostao dužan nekadašnjoj Metals banci, odnosno Razvojnoj banci Vojvodine, i ko je ostao dužan Fondu za razvoj Srbije. Dakle, prvo pošteno. Ali vi sad mi kažete država, mi to ne treba da saznajemo iz nekih provladinih medija, već jednostavno postoje valjda institucije. Apsolutno, država i država je po mom dubokom sudu, kao što kada meni stigne porez na dohodak građana, jasno mi kaže treba da platiš toliko i toliko i onda platim toliko i toliko. U ovom slučaju ne vidim nijedan razlog da se kaže dugujete toliko i toliko, pa se vi onda tucite da li dugujete toliko ili ne dugujete, o čemu se to radi. Jednostavno, dakle, stvar, mediji moraju biti slobodni i ograničeni samo istinom i savešću novinara i porez moraju svi da plaćaju. To je proste, dve proste i jednostavne istine. A šta kažu naši gledalci?
Dobar dan, izvolite. Dobar dan, gospodine Femiću, svako dobro želi vama i vašem gostu. Hvala. Ja sam gospodina Popovića, znam kad je bio ministar, mislim da je bilo za industriju, da se to tako zvalo, jer u pitanju je bila firma, kompanija velika Magnohrom, gde smo se mi trudili i borili koliko smo mogli da nešto od toga očuvamo, a mogli smo, imali smo ponude vrlo dobro i dobrog, tada veoma uspešnog generalnog direktora koji je bio direktor metalurških nauka. E sad, pošto sam ja sa Kosova, gospodine Popoviću, ja imam tamo, eto, ostalo je neki neprijatelji, ali poznanici Albanci koji uređuju neke novine i vrlo lako mogu da dođem do tih podataka šta se to tamo potpisivalo. Verujte, oni su nezadovoljni, recimo, time što Tači troši novac odlazeći tamo. Oni smatruju da je to premnogo, da su oni siromašni za tako nešto. Ali u Briselu smo mi potpisali to što smo potpisali, doveli sebe pred svršen čin. Nema sad Vučiću, zašto ovo nije ponudio kad je došao na vlast? Pa sad priča nema u Srbici i u Skenderaju, to jest Srba nema u Rošešću, nema u Lipljanu, pa da, nema. A on je to i tada znao. Znači, Briselski sporazum je za Srbe na Kosovu katastrofalan, jer oni ne smiju da zasade ni jedno drvo u Leposaviću, a da ne pitaju vlast u Prištini. I ako se osnuju, gospodine Popoviću, zajednica srpskih opština, ona nema ni, znači, ona po ustavu Kosova i zakonima mora da se formira u državi Kosovo. Beograd s tim nema ništa. Te priče što oni nama pričaju, to su prazne priče, carine, granicu. Kada mi Vulin govorio, sećate se, mi ćemo taj novac da skupljamo mi za carine, da ubiramo, pa ćemo, to ide u Beograd, pa se vraća nešto dole, to je bre, nismo mi mentalno bre poremećeni. Znači, to je strašno što su to uradili, zato što to nisu na vreme rekli. U kampanjama i Nikolić i posle Vučić u svim kampanjama i u zadnjoj kampanji, znači, Srbi su, oni su Srbe sa Kosova izdali, pričanje o nekim autoputevima, evo Kosovo gradi, železnice obnavlja, dosta granice sa Srbijom, oni funkcionišu kao država, priznali ih mi ili ne. Znači, to su priče za malu decu, ja to odavno već... Upravo smo o tome i govorili malo prije nego što ste se uključili. Hvala vam što nas gledate, hvala što ste nam se javili. Nisam bio ministar industrije, nemam nikakve sa Magnohromom. Bili ste nauke. Bio sam ministar nauke, onda ministar rudarstva i energetike. Što tiče Kosova i Metohije, dakle, ja ne verujem u svršen čin. Ja verujem da se uvek treba boriti. I ponavljam, ako je cilj tog nacionalnog dijaloga borba kako da poništimo sve negativne rezultate od 2008. do danas, koji su srpski pregovarači napravili, pravili neke nacionalne strategije kako da se dalje borimo za opstanak Kosova i Metohije u državi Srbiji, drage volje će Demokratska stranka Srbije u tome učestvati. Ali ako taj dijalog treba da bude neka maska, neko lepo pakovanje za predaju Kosova, konačno i finalno, mi u tome učestvovati nećemo. Znate, Srbija se danas pretvorila u zemlju laži medijskog spina. Ja ću vas podsjetiti na dve skromne stvari. 15. februara 2013. godine, puno je vremena prošlo, imali ste prekid televizijskih programa zato što se došlo do saznanja da se mafija muva oko vladinog aviona koji je na aerodromu u Beogradu i da tim muvanjem zapravo želi da nekog ugrozi. Da li uhapšen posle toga? Nije. Pa bilo je dosta takvih slučajeva da niko nije uhapšen. Ajmo na Jajince. 97 plaćenih ubica se tamo, sudeći po rečima gospodina Vulina, vrzmalo. Ja nisam znao da ima toliko plaćenih ubica. Masa plaćenih ubica u Jajincima. Ako policija to zna, dakle, mora da ih prati. Ako ih prati, što ih nije pohapsila tamo, šta će oni tamo? Kako je moguće da nakon toga, 4-5 dana, smo bili zaglušeni tim kako je predstavljeno organizovanjem pokušaja atentata na tadašnjeg predsjednika vlade? Pa našli smo neku tamo, našli su, odnosno, pronađene municija, pa zolja, pa svašta nešto. Ko je uhapšen? Znači, ako se zna da ih je bilo 97, onda se zna i koja su njihova imena. Autoput, takozvani autoput Niš-Priština, opet stvari su savršeno jednostavne. Mi imamo strategiju razvoja putne privrede u Republici Srbije. Nju su pisali eksperti, ljudi koji isto razumeju. Ne vi, ne ja, ne uvažena gledateljka. A šta su eksperti prema premijeru koji se razumije? Pa da bi bio premijer, on mora da zna sve. Nisu zacrtali
postojanje tog autoputa. Ali je premijer rekao da će da se gradi to. Autoput prosto nije isplativ. Vi možete svuda da gradite autoput. Pitanje samo cene i isplativosti tog autoputa. Pa ni ovaj prema Crnoj Gori kaže nije isplativ. Kad je Angela Merkel rekla treba ga graditi, evo svi krećemo, i gradimo i branimo ga. Ja ga ne branim, ja mislim da je to autoput Velike Albanije. I mislim da on Republici Srbiji, državi Srbiji, nič ne treba. I to je još jedan dokaz poslušništva ove vlade. Dakle, naši eksperti nemaju veze, ali Angela Merkel zna. To je, dakle, onako ozbiljna nevolja. Stizat ćemo za 6 sati na albansko primorje. Autoput, 6-7 sati, može tamo. Ja kad idem na more, idem u Grčku, tako da me albansko primorje kao tako apsolutno ne interesuje. Pa kad se Srbi rašire po albanskom primorju, svašta će... No, budimo, dakle, ozbiljni. Ja što se tiče Kosova i Metohije, apsolutno ne verujem u svršen čin. Znate, mogli su Srbi vekovima da kažu da je završeno. A nije bilo završeno i niko od Srba nije rekao da je završeno. Prema tome, nemamo i pravo sada da kažemo da je završeno, bez obzira na činjenicu što je ova vlada potpisala briselski sporazum kojim je ubila sopstvenu državu na Kosovu i Metohiji. Moram da vas pitam, čisto za komentar, evo ova glavna priča u Kuriru danas, afera Crni fond. Da li ste vi znali za tako nešto da se to radi? Naprimjer, vi zaposlite članove svoje partije i onda od njih kao kontrauslugu očekujete neki procenat od njihove plate i tako se pune neki crni fondovi. Da li se to događa ili ne događa, ja ne znam. Postoje institucije u ovoj državi koje trebaju to da reše. Koliko sam vidio iz teksta, Agencija za borbu protiv korupcije skuplja neke podatke, to piše u tekstu, dakle, pošto kupio, potom prodao, i navodno Agencija za borbu protiv korupcije obavesta tužilaštvo o tome. I sad je stvar na tužilaštvu. Ja, bez obzira na sve, želim da verujem u institucije ove zemlje. Kada u njih ne bi verovao, onda bi verovao... Gospodine Popović, evo sami ste rekli, kako da verujemo u te institucije kada nismo saznali ko je pokušao da ubije premijera? Ko je prisluškivao premijera u hotelu Crown Plaza za vreme zasedanja trilateralne komisije? Ko je pokušao onaj atentat kada su se čuknula dva automobila kod VMA tamo? Pa je to isto predstavljeno kao atentat. Dozvolite mi, jedna stvar je funkcionisanje Ministarstva unutrašnjih poslova. Podsjetit ću vas da u operaciji Rezač pre godinu i po dana je pohapšeno silni neki ljudi. Evo i sad, kako se zove, Ares. Ovo je relativno sveže. Mene bi jako interesovalo da vidim protiv koga je dignuta optužnica koju je sud potvrdio do sada. Ne osudio, nego potvrdio. Od silnih ljudi koji su sada uhapšeni. No, ne mogu da ne verujem u bilo šta. Evo, pustimo tužilaštvo da kaže šta ima da kaže. Bez obzira što tužilaštvo ćuti na Savamalu, bez obzira što ćuti na mnoge druge stvari. Evo, dajmo im šansu. Pod uslovom da su informacije koje pišu tačno, odnosno da je Agencija za borbu protiv korupcije zaista ustanovila nešto i predala informacije o tome tužilaštvu. Ja bih sad skočio na jednu potpuno drugačiju temu. Vi ste školovani i u Rusiji i u Americi. Ne svojom zaslugom, igrom slučaja. Dobro. I to je u redu. I 2000. godine, čitao sam, to ste vi sami napisali, da ste pregovarali, zato što su do vas dolazile neke nepotpune informacije, da ste ostvarili kontakt sa nekim, preko nekih naših ljudi, članova DSS-a koji su živeli tada u Americi, sa nekim pripadnicima Američke obaveštajne zajednice koji su tako davali neke podatke i koji su vam u jednom trenutku ponudili kofer novca. To sam sve napisao u tekstu 10 teze ili 10 istina o Koštunici. Napisao sam to prosto zato što mislim da neke stvari moraju da ostanu upisane za istoriju. Sam u tom prilično dugačkom tekstu izašao u Svedoku. Svedok je hteo da ga objavi tada. Stvari kojima sam prosto lično prisustvovao, više da to bude neka vrsta istorijske građe. Dakle, stvari zapravo drugačija. Nakon bombardovanja 99. godine, Amerikanci očigledno vide što imaju potpuno pogrešne informacije iz Srbije, pokušavaju da stupaju u kontakt sa Demokratskom strankom Srbije, stupaju u kontakt. Ja razgovaram s njima i govorim šta mislimo o njima, a mislimo sve najgore. Naravno, govorim to na pristojan način. Ali ne možete bilo što dobro reći nekome klasterskim bombama zasuo u bolnicu u Nišu, gađu vas osiromašenim uranom,
gađao civilne mete, dakle kršio međunarodno ratno pravo. I da, oni su želeli da pomognu finansijski Demokratsku stranku Srbije i da, Vojislav Koštunica je to odbio. I vi imate konferenciju za štampu u State Departmentu nakon 5. oktobra, gde tadašnji portparol State Departmenta kaže kako su pomogli celu opoziciju u Srbiji, osim Koštunici i njegove stranci. Da, mi smo novac odbili. Dakle, zato što ste odbili novac. A stvarno su vam ponudili u kešu novac, je li? Stvarno u kešu. I koliko je tu novca bilo? Pravo da vam kažem, ne mislite valjda da ja tu volim da procenim. Kad vam otvori kofer sa nekim iznosom u kešu, dakle, nisam vičan toj proceni. I za kraj, evo čisto da vas pitam, pošto ste vi bili atletski reprezentativac, Država se drugačije zvala. Da, da, jugoslovenski, je li? Da, što ja sam kazao koliko imam godina, dobro? U redu, ali jeste li danas aktivni i šta biste preporučili našim gledalcima po ovim vrućinama? Da li da odmaraju ili fizička aktivnost? Po ovim vrućinama svakako ne fizička aktivnost, ali ja, kad su normalna vremena, istrčim svako jutro 5-7 km, ne po ovom vremenu, ne po ovim vrućinama i naravno preporučio bi apsolutno svakome, pogotovo mlađima, da se bave sportom umjesto što sede uz tablete. Sport nauči čoveka da se ne uznese kada pobedi, nauči ga da je novi dan sutra kada izgubi. Nakon jednog teškog poraza u atletici, meni je prišao jedan pametan trener, ne moj, Osađanin, Ferenc Kamasi, i rekao mi je, vidiš, iz ovog poraza ćeš naučiti više nego da si pobedio. U tome ja puno istrajem. Gospodine Popoviću, hvala na ovom gostovanju. Hvala, bilo mi zadovoljstvo. Idemo na vesti, a onda se ponovo vidimo u studiju sa novim gostom.